nije joj ostala dužna. Učesnica elite Maja Marinković otkrila da gaji emocije prema Filipu Caru, ali da će mu sa zadovoljstvom čestitati na rođenju deteta, kao i Aleksandri Nikolić. Tim povodom oglasila se i Aleks, koja je u svom stilu potkačila Marinkovićevu, ali zahvalila joj se na lepim rečima. To je baš lepo od nje, evo baš se zahvaljujem unapred i želim joj ono što ona želi meni i mojoj bebi od srca, poručila je Aleks sarkastično. Podsetimo, Aleksandra Nikolić je u 9. mesecu trudnoće i za koji dan će roditi devojčicu. Njen i Filipov odnos tokom trudnoće bio je jako turbulentan, ali su na kraju uspeli da pronađu zajednički jezik i zajedno željno iščekuju dolazak prinove na svet.